Ovo je dobar projekat što se tiče samog investicionog fonda. Sad vidjećemo sve do njih kako će se dobijati ti krediti i da li će moći svako da ih podigne. Sad sve je do njih. A biznis plan, nadamo se da ćemo imati projekat što se tiče lično što se tiče, nadamo se da će imati neki projekat koji može njih da zadovolji da bi mogao da dobijem taj kredit. To je ukratko to. Pa, ovo je veoma korisno i mislim da su dobri uslovi i da treba za nas mlade ljude da je dobro da ova prezentacija da nas uvede i to i da postiče nas već neka razmišljanja da smislimo neki plan. Mislim da je veoma korisno za mlade ljude koji imaju već neke ideje da su na način pomogli da nađe način da ih ostvare.